Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan jednostavan, brz recept, kao što ste navikli od vaše Aurore, nešto jednostavno, nema puno ni namirnica, stvarno je lagano za pripremu. Sigurna sam da ćete da probate ovaj recept, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 8 grama suvog kvasca ili 25 grama svežeg. Napravit ću jedno predivno testo koje možete da napravite vašoj porodici. Dodat ću 200 ml mlakog mleka. Ovdje ima jedna kašičica šećera. I stavit ću kašiku 2 brašna i čekam kvasac 5 minuta. U nadošli kvasac dodat ću i 100 ml mlake vode, 5 kašike ulja, dodat ću brašno, pripremila sam 500 grama i jednu punu kašičicu soli. To je sve od namirnica, stvarno baš one najjednostavnije koje imamo u kući. Sad samo da zamesim testo, jedno mekano testo fino, koje čekamo samo jednom da naraste i to vrlo kratko. Malo brašna preko stola i zamesimo fino mekano testo. Tačno 500 grama brašna sam potrošila, nema potrebe više da dodajemo kako bi testo bilo mekano. Testo je nadošlo, ništa ne premešujemo, već odmah podelimo na 8 loptica. Pokriću ih ovom folijom i čekam samo 5 minuta, a onda ćemo da radimo dalje. Svaku lopticu lagano, vrlo lagano razvučemo, pa ćemo posle lakše da ih razvučemo u tanke štapiće. Testo se jako lepo razvlači jer je mekano zbog ulja, tako da je vrlo jednostavno, a jako lepo pecivo, vidjet ćete posle kad budemo ispekli. Svako parče testa ovako rukama razvlačimo u jedan dugačak štapić, samo vučemo ruke ka spolja i razvučemo tanko. Spojimo i samo zavrtimo kao pletenicu. Evo ovako. Slažemo ih u pleh, pravimo malo razmak između njih i tako ćemo svih 8 loptica da složimo. Drugi način motanja ove pletenice je da isečemo ova dva dijela, da spojimo i samo kao pletenicu da napravimo. Meni je puno lepše, nekako mi je ovo baš prava pletenica nego ono kad se vrti onaj deo, a i neće da se odmota kad stavimo u pleh. Evo ovako. Pokriću krpom ove predivne pletenice i čekam 15 minuta da dobro narastu. 20 minuta su stojale ovako na sobnoj temperaturi. Umutila sam jedno jaje, pa ih lepo premažemo. Posipamo baš dosta susama preko njih i pečemo ih na 220 stepeni 10 minuta. Tako lepo mirišu. Pekla sam ih 15 minuta. Sad dok su ovako vreli, otopila sam ovdje jednu kockicu putera i lepo ih natopimo kako bi oni omekšali i bili još slađi. Predivni štapići sa susamom. Ovaj putar će stvarno da da poseban ukus, zato stavite jednu kockicu od 50 grama, sigurno sam ja potrošila. Sad malo samo da se prohlade, a onda mogu da vam pokažem kako izgledaju.
Pogledajte vi ovu lepotu. Ovaj putar stvarno daje poseban ukus. Ovo me podsjeća na đevrek sa susamom ili one pletenice. Testo je fantastično, mekano, kao duša. Kao što vidite, testo je stvarno predivno, sve u končiće, prelepo. Ovo je stvarno idealno za doručak, za večeru, kao kifle, samo što su ovog puta prazne, znači nema sira, nema punjenja, ali je stvarno prelepo, ja mislim da ovo svi volimo, tako je ukusno. Probajte obavezno, napravite vašoj porodici, vašoj deci. Za užinu je fantastično. Ne može da zameni stvarno ni jedan đevrek iz pekare koji je ovo ukus, jer je ovo domaće, miriše na puter i na ovaj susam. Jednostavno se priprema i brzo. Eto jednog lepog recepta, probajte obavezno, bit ćete stvarno oduševljeni ovom predivnom mekoćom i mirisom ovog testa. Taman je i slano i stvarno podsjeća baš na đevrek, a puno je jednostavnije za pripremu nego đevrek da pravimo. To bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.